Dobrodošli u svet sluzavih, jestivih gljiva. Možda niste imali priliku da se sa njima upoznate, ali ovo je prava prilika da sa vašim gljivarom proputujete šumu i upoznate ove sluzave gljive i razbijete strah koji imate od njih. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka, čistači u žutom oprali su ceste. Šetači iz parka polako su išli ka kući, a mi smo rekli sve što smo jednom drugom imali. Dobro jutro. Sa vama ovdje na frekvenciji vaš gljivar koji vas ne napušta. I kad imate mene, imate sve, znači nema potrebe da budete u depresiji, u tuzi, čak kada i kada je tužno i kada je depresivno. Znači, ne, kad imate mene, tu mora da bude pozitivno. Što se mene tiče, ja planiram, danas je 2. januar i zadesilo se tako, zove mene prijatelj, kaže, jeli, kaže, će ti ideš da tražiš, kaže, hidroporu s Rusu. Rekao ja, jok, što? Rekao, mrzi me, ja bi sada meditiram i da se upodobljavam nebeskim stvorovima i da se povezujem. I rekao, sad mi tako to i ne mogu. Teo sam pa sam odustao. Ne možeš da odustaneš, kaže. I međutim, i odustao bi ja, ne bi došao. Ali, imao sam, poslem sam došao nešto da ispratim neki paketić. I onda sam se zadesio da u 2. januarsko jutro budem u šumi, u blizini. U šumu sam, znači tu sam morao, nisam mogao da biram mesta. Znam gdje bih našao rusule, a ovdje da ću da ih nađem, to ne znam, ali to nam je cilj. Međutim, samo malo da kažem, samo polako. Međutim, šta se dešava? Dešava se da sam naletio na neke druge gljive i želim da vam pokažem, posebno vama koji se ne bavite gljivarstvom, da vas uputim, da budete upućeni, da možete sada i 2. januara da glockate pečurke ako želite, koje su svakako pune vitamina i besplatne su. Tu nema pare, se daju. Ne. Dakle, ja ću sad da izokrenem ovu kameru, ja ću da obrnem kameru, pa ćemo idemo da snimimo našu zamlepu. Jao, da vidite šta sam našao, da vidite. I evo je, prva sluzava gljiva, dakle, Hygroporus personi. Hygroporus personi, vidite kako joj se cedi ta sluz, znači veoma je sluzava, i vidite gdje je porasla ispod hrasta. Znači, pravi mikorozu tu kod hrastove grabova, i evo je grupno kako raste. Kako ćete prepoznati ovu grupu gljiva? Prepoznat ćete je tako što, naravno, pre svega je sluzava, znači sve te Hygroporus su sluzave gljive. Osim toga, kao što možete vidjeti, ona je brownkaste boje sa nekim tamnim delom u sredini. I ono što je vrlo interesantno jeste da ima dršku koja je brown zmijolika, koja gore pri dodiru sa listićima je bele boje. A dole je i šarana, kao da ima ljuspe ili šare, tako da kažemo, isto brown boje, cik-cak boje. Ova gljiva je jestiva tako što se oguli kožica i prokuva dobro, možda čak i dva put, zbog toga što je sluzava i onda se teško vari. A inače nije otrovna. Većina gljiva iz ovoga roda nisu otrovne gljive, te ih možete slobodno jesti. Evo, sad ste imali priliku da vidite kako izgleda. Ja ću jednu da uberem. Evo, vidite njenu dršku. Eto, vidite kako je šarana drška. Eto, pogledajte. Listići su uglavnom svim tim rusulama, odnosno ne rusulama, nego sluzavim gljivama koje su jestive, uglavnom su široki.
Evo ovde se personi vidi jasno i glasno. Ovde se personi baš vidi jasno i glasno. I to dobro, ovo je stariji primjerak ovaj. Tako da njega neću uzim. Ali ovde se vidi, na primjer, dosta izrazito da su to Hygroporus personi. Evo je ovde ispod ovoga. I to baš dobre, krupne ovako. Velike, ušto je mesnata. Kuku majku. Što su mesnate, čoveče. Pogledajte lepotu. Znači to su jestive puževice. Jestive puževice bez problema se mogu kuvati i jesti. I da se ne bojite. Ako se boji, on nemo da je. Šta da mu kažem. Evo sada uz kraću šetnju, uz brdo, pronašao sam i još neke vrste puževica koje ću sada vam pokažem. Evo su ovde. Znači ništa novo za ovo doba godine, apsolutno no, ništa novo. Međutim, ovde već imamo nešto drugačiju puževicu nego što je to puževica koju smo malo pre gledali. Evo je, pogledajte. I reći ću vam zašto se, po čemu se ova puževica veoma razlikuje od ove prve. A zatim ćemo da napravimo i poređenje. Evo, ove dve ćemo odmah da uzmemo. Otkinut ćemo ih. Evo. Gledajte. Kako su nežni. Meni se, na primjer, više sviđa da sretnem ove bele, nego da sretnem one, ove, kako se zovu. Nego da sretnem ove malo pre što sam sreo. E sad ću da vam pokažem da napravimo razliku. Dakle, evo nas ovde i da vidimo koliko to može kamera lepo da snimi. Da vidite, mislim, razliku. Razlika je ogromna. Iz više razloga. Znači, i jedna i druga puževica su jestive. S tim što ću ovde da imam verovatno neki problem, imaću problem ovde sa ovom, da je identifikujem. Nemam kod mene onaj priručnik. Mogu možda da pretpostavim, ali ne bih bio siguran sada tvrdim koja je. Samo znam da su jestive jedne i druge. Pogledajte ovo. Čekajte. Neće se lepo fokusirati. Evo, pogledajte kako je zanimljivo, dobro. Znači, specifična je, nije kod svake, ali, na primjer, ima krivu dršku. Ima krivu dršku, pa nemaju sve, ne, ali nemaju sve. Zato nije to neka odrednica. E, sad ovako. Znači, to su dve vrste gljiva. Kažem opet, obe su jestive. Razlika je očigledna, je li tako? Prvo i u veličini. Nisam siguran da ove rastu još, ali moguće da rastu. Ono što je sigurno vrlo drastično, vrlo lepo i zašto će vas ova više privući, ova bela, nego ova, jeste zato, pre svega zato što je ovo veoma mirisna puževica. Toliko miriše kao na neko medonosno, slatkasto miriše. Taj miris je mnogo lep. Znači, taj miris je mnogo lep. Isto kao što možete da vidite, ima šire listiće, isto je sluzava, bela kao sneg. Jedna od stvari zbog koje se ona meni, na primjer, sviđa, jeste što je bela kao sneg. A miris je zaista mnogo lep. I vidite drastičnu razliku, ja ovu manju da uznemo, znači tu postoje drastična razlika. Ne mogu da namontiram kameru da se lepo vidi. Znači postoji drastična razlika između njih. Ova ima malo žućkaste, bih ja rekao, tonove, kao male tačkice na vrhu šešira i nigde više. Čini mi se da nigde više, nešto ne vidim na ovom, evo ovde, kao da tamnija ovde. I ovo bi mogao, samo da damo hint, znači neku pretpostavku, ovo bi mogla da bude, recimo, ili Hygroporus eburneus, ili možda kozus. Mislim da nije arbustivus, zato što je previše bela, arbustivus bi trebalo da bude, ima više tonova nekih, kako se zove, nekih tonova ovih kafenih, takvih nekih, nekako braunkastih tonova da ima više od ove. Ovo je baš bela kao sneg i tek pomalo se vidi
Sad možda kasnije ona dobija tu izraženiju boju, ali ne bih ja rekao, ne bih rekao, mislim da ostaje čisto bela, pa tek sa ponešto tim nekim, ono, tako da, ako ko želi da zna, za vas koji ne znate, obe su jestive, to 100%, zato što prosto su, koja god bi bila, na primjer, da li je arbustivus, da li je kozus, da li je, ovaj, kako se zove, eburneus, znači, one su sve jestive. Tako da tu nema problema što se tiče toga, ne može da se trujete. Međutim, ono što je što sam htio da kažem, što je interesantno sa ovom jeste, znači da je bela. Bela je, jako lepo miriše i meni se na primjer više sviđa od ove, ovo uopšte ne miriše. A ovo je baš pravo blago. Sad ćemo da, evo, našao sam još njih, na primjer, nisam vidio. Dosta su zatrpane u lišće i onda vi tu ne možete da vidite. Evo jedna veća, evo ova je malo kao da kažemo stasala bolje, evo vidite, vidite ovde u gornjem vrhu je malo čupava. U svakom slučaju ja ću da kuće proverim tačan naziv ako budem uspio, jer ove neke od njih su malo i slične, kako da kažem, nije baš jednostavno. Ova je malo mala, ali ću da uzem nju. E, super, znači evo, to je to. Evo ovde, posle nekog lutanja, zastao sam kod jednog panja da bih vam pokazao još jednu vrstu gljive koja raste. Naravno, svima vama koji ne znate. Ovde se radi o hipolomi, gljivi iz roda hipoloma. Čuli ste možda za hipoloma fascikulare, ukoliko niste. Ta gljiva je otrovna i sumporasto žute boje. Kad vidite na panju, oko panja, veliku gomilu pečuraka, žute boje, listići su joj zelenkasti, mislim da su zelenkasti, a ne sivi, jer siva bi trebala da bude kapnoide, znači druga vrsta. E sad, ovde smo naišli iz roda, na gljivu iz roda hipoloma, a radi se o hipolomi sublateritum. To je crvenkasta gljiva, mislim sa crvenkastim šeširom, znači neka boja ciglasta, možda narandžasta, tako. Lepa gljiva, ali nije jestiva. Da li je nešto možda čak i štetna, ne bih znao. Nešto se nisam baš nešto bavio, samo znam da je prepoznam, da je nađem. Trebalo bi da ima i neke sitne prolazne čehice. Evo je ta gljiva. Kada približimo kameru, ovde možemo da vidimo nešto što nisam, ne sećam se da sam čitao u literaturi da je to tako, ali evo možemo da vidimo. Dakle, vidite, raste grupno, crvenkaste boje, ciglasto crvenkaste boje. Evo su listići. Vidite da su, dođu žućkasto sivkasti. Znači, prožeti su ovde svuda tom sivkastom bojom. Znači, hipoloma sublateritum, nije jestiva gljiva. Da li ima štetnosti, ne znam. Pazite, ovo je Cortinarius, vidite kako ima, vidite, podršci, to što nemaju, bar nisam primetio da imaju puževice, ove što sam brao malo pre. Znači, ovo bi trebao bude Cortinarius, ne znam tačno koji, mislim da nije Trivialis, nego neki drugi, tako da njih ima dosta, ima 1000 vrste, koje će to sada popamti. Ali pazite, na primjer, kad nađete, ne pomislite da je puževica, pošto nije puževica. Evo, ovo je hipoloma, ovo je hipoloma, a ovo je puževica. Vidite. Ali drastično se razlikuju po šeširu. Obično su ovakve tamne boje, znači, rezervisane za kortinariuse. Ništa, idemo dalje. Ova gljiva koju držim u ruci i na koju sam malo pre naletao, pa nisam baš mogao možda najbolje da identifikujem. Znam da je iz roda Amanita. Vidite kako ima ovu, kako zove, bulbu sa nekom malom ovojnicom. Ima suknjasti prsten koji se kod nekih može da se otkine i da se slepi pa da izgleda kao da nema prsten. Dođe onako boja bela,
limunasta. Po mom mišljenju, trebalo bi da je Amanita citrina, da se nisam prešao da je neka druga Amanita, ali što se tiče roda, znači Amanita sigurno, 1000%. Tako da, to vam je to. Znači još jedna gljiva u nizu, koju srećemo. Evo ovako da je slikamo. E, tako. Tu će da je ostavimo. Idemo dalje. Pas. Dođi. Dođi. Evo ga neki pas. Evo ti gljiva. Evo ti. Dođi. Dođi. Ajde. Vidi, vidi šta ima. Vidi, vidi. Gljiva, vidiš. Evo je ovdje. Ovdje sam naišao na... Zdravo, sreća Nova godina. Hvala. Pa ima, ima. Evo baš sam uzao da je snio. E, baš lijepo. A koja je to vrsta? Ovo je puževica. Ali se jede? Jede se, jako su ukusne, samo mora da se skuve. Pošto su sluzave dosta. A, dobro, dobro. Jako lepo mirišu. Baš lijepo. Važi. Ajde, prijatno. Eto tako, srećemo se s ljudima. U šumi. A, ovdje smo naišli, dakle, na... Opet na puževice, kao što možete vidjeti, evo je mala, nju neće tiramo, uzet ćemo samo ove dve. Evo, umeđu vremenu se srećem sa nepoznatog gospodina, ali on će da nam se predstavi. Ja sam Ljuba, nemojte plakati. Ljuba, ne, to vam posle, izvolite. Oba, samo da vidim koje pečurke bereš. Može, može. Ja volim da učim pečurke, ja sam nalazio ova... Boban. Sretna nova. Hvala vam. Ova, ja sam nalazio ove sunčice. Aha. Znači, ovo, to su vam puževice. Hygroporus personi se zove na latinskom, ova se zove ili je Borneos ili Kozus. Obe su jestive, ali mora da se skuvaju. A ova se razlikuje po tome što tu ima zmijsku šaru dovde. To ovako je broj, vidite, boja siva, brankasta, pa ovdje nema, treba da nema, belo, treba da ima šaru, sluzava obavezno jedna i druga, ova miriše, slatkasto miriše. I, a njih mora da kuvate, znači ako ih nađete možete s ovom da uzmete, ali da vodite račun ako ne znate baš dobro. Tako da... Ali ove možete slobodno ove. Sa što sam pokazao. Pogotovo, a je obe u stvari. Jer iz ovog roda nisu mahom su jestive.